ne laži, šta je ovo? Štitri moj, ja svako otvaranje dobijem novog brolera. Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tak da brzo izgrmite sa lajkom jer imam jedan izazov za vas, a to je da brzo u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad sa izazovom. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Da ne duljem puno, štitri moji, zapratite me na Instagramu, idemo tamo do 100 000. Pišite svi hashtag Instagram 100k, a mi sad idemo u video. Okej, štitri moji, evo nas je samo Brawl Starsa, znači po samom naslovu ste mogli vidjeti da sam dobio novog brawlera. Došao sam do 2000 trofeja na ovom free to play akauntu. Ako želite da nastavimo i ako želite da radim streamove gdje igram na ovom akauntu i da ne budu streamovi po sat vremena, sat i pol, nek da budu po više sati, pišite to dolje u komentaru jer će kad se onda streamati Brawl Stars malo više sati. Uglavnom, zajedno ćemo boostati trofeja ako to želite. Uglavnom, o čemu se radi? I da, i pišite mi dolje u komentaru da li da kupim Brawl Pass u ovom Brawl Starsu, zato što je ovo free to play account, ili da skupljam gemove kroz ovih kutija što dobijem iz free. Šta mislite, pišite to dolje u komentaru, stavit ću pinan post. A sad ću tri moji da vam pokažem koje to je Brawl, mada već znate, vi ste profiči ove igrice i uglavnom gore ćemo ovaj mega box. Nadamo se možda, ne smo ništa, kifu ćemo dobiti, eto šta ćemo dobiti, evo ja se isto nadam, ja budala. Evo ga, nadam se da će, ne, evo, ne laži, šta je ovo? Štitri moj, ja svako otvaranje dobijem novog brolera. Šta je ovo? Dva, znači sad će biti na kraju dva nova brolera. Dva nova, šta je ovo? Joj, pa ja ne verem da će. E, stavit ćemo na Colta, nek se nađe na Colta. Colt je inače brutalan broler, obožavam ga. I evo ga drugi štitri moj broler, koji vrat? Znači ja ne vrem, okej, igrat ćemo sad za Polkom i Dynamikom. Znači uzet ćemo prvo ćemo uzeti Dynamika i onda ćemo igrati sa Polkom. Nikad nisam igrao na tabletu sa Dynamikom, tako da me baš zanima kako će to kad se odigrat. Mislim, ja sam profić, ja mislim da bi to trebalo biti sve dobro. Uglavnom, inače Dynamik mi je jedan od najdražih brawlera, tako da znate, mada vi već to znate. Ovi su rip, dobro, ne znam šta ona radi, ali dobro, ne znam ni šta ja radim. Vidi ove, ala. Ljudi moji, kako se ovo igra, šta je ovo? Hoćete zabit gol? Kemil je zabio gol, šta je ovo, Dante dragi, s kim ja igram? Ovo su neki, miša i maloga. Vidi ovo. Oni svi zajedno odu i normalno da umru. Šta je ovo, easy peasy game? Pa neću igra, vidi, oj, do. Ja se nadam da ste vi dobri igrači, jer ako niste, pa neću mi biti zabavno opće igrat sa vama. Čekaj, morate biti dobri, čekaj. Evo, tebi jedna bomba, ti si rip. Čekaj, tebi tu bomba, ti ćeš tu sad rip... Neće! Budala, evo, sad si ripno. Alaš, nitri moji, oni su ostavili bombu iza. Mislim, loptu, nije ovo... nije bitno. Uglavnom, šta je ovo, Dante, dragi, oni ostavljaju bombe. Lopte ostavljaju, evo, ovo ću zabaciti, jedno ovdje će doći ona... Malo sam full, ali nema veze. Ovo je AFK ode, dobre. Dobro. Ne, ovaj će umrit. Čekaj, bacaj tu na taver, jer taver će nam stvorit velike probleme. Što nis dodala meni, budale jedna, eto budale. Čekaj, ovaj će se ultat. Vid budale. Ma vidi šta je ovo štitri moj, pa ja ću njih potrgat, pa šta je ovo, ovaj umjesto da ide na meni, bol, on ide rušit. Pa ja ne znam šta reći, koju poruku porati, tak, izjaviti, nemam pojma, ali ja znam da ja idem solo, ja ću ovo sam zabit gol. Bježte od mene, mrš. Dobro, evo vam na... Dobro, čekaj, ovdje ćemo srušit, ovo ćemo tu, te da nam punim... Vidi, ovaj neće zabi gol. Dobre, aj zabi gol, Viktore, Vitor je ovo bio. Vitore, srami, možete istidat te bude. Vidi, ovi odu svi. Jel, nije zabio gol, šta, ovaj će zabi... Ne, pokupit će loptu. Dobre, ja sam uspio, zamislite da se zabio gol. Čekaj. E, sad sam ih, realno, sve sam ih. Zamislite da sam imao star power i to onaj, di 4000 damage-a dilam sa ultom, znači, o jednim drugim ripnuli. To bilo presmiješno, realno. E, odi, dođi na loptu, dođi KC-u, dođi, evo tebi još jedna. Evo, znači, ček, pa imam ja rješenje. Ček, imam ja, koliko se ja bacio loptu?
nisam uspio. E jesam, jesam smotan, šniteri moji. Jesam smotan. Evo ti lopta, budalo, zabi gol, vidio. Hala, šniteri moji, ja nju dodam loptu, onda neću da zabi, šta sa ja, taj smrdi. Molim, ta smrdi. Kako sam dobar, e, znači sam sebi se divim. Vidio ovi token doubleri, znači šniteri moji, pokidali smo, pokidali smo. Sad je vrijeme da sa pokojem kerijama ovo ću sam odigrat. Ovo ću sam odigrat, ovo ne treba niko da igra sam. Sam ću ih, znači toliko mi je basic da ga ne mogu ni promašit. Recimo, Poko je jako dobar brawler, ali, da. On ga dosta ljudi ne zna igrat, ja ne znam šta njime. Dobro je, ajde idi na njih, no, kuda ja ne znam svoj posao. Ti nisi svjestan sa kime ti igraš, znači, vidi ove budale. Znači, vidi ti njih šta oni rade, šniteri moj. Šta je ovo, čeće, oni ne igraju, ja ko da igram sam. Mislim, ko da mi... Vidi ovo. Alo? Ljudi moji, pa ovo nije normalno. Daj, dodaj loptu, dodaj. Dodaj. Neću ti da... E, sad bježi. Bježi, ovo je... Sad smo u problemu. E, sad ću ja sam otići. Trick shutter. Ala, kud je ovaj šniter imao još? Kud je još ovaj? Šta ćemo sad napraviti? Ne, ja ću otići nama zabit gol. Ne, ovo nije opće zanimljivo. Šniter imao, meni ovo opće nije zanimljivo. Mene baš zanima šta će ovi moji napraviti. Znači, ja zabit sam sebi gol. Oć majke, e, sad ćete vidjeti. Evo. Znači, lagano. Šta je, ovi će biti ljuti na mene, ovi će me, ovi će, šalni se, baš svejedno su preloši, realno, ne, ovi će na kraju pobjedit, bježi, daj, ovo je easy, štiteri, ovo je bilo easy, realno, znači, još sam si zabio sam gol, znači lagana priča. Znači moramo još jedan game odigrati. Moram ja njima pokazati ko je najjači Poko. Realno, šniteri moji, pa ja sam najjači ovom Brawl Starsu. Napišite ko misli da sam najjači. Ajde napišite, ajde, okej, ulto sam. Dodaj desno. Vidio ovom budalu. A dobro, on je, Jack je, neće ga ubiti, nema šanse. Dobro je, ajde, nije glup, ajde, dobro je. Imaš sreće, znači. Vidio, što si uvijek idu tako zajedno. E to mi daj, legenda moja. E sad gledajte trick shot, znači ovo je najveći trick shot koji ste ikad gledali. Znači vidi trick shot. Vidi budale kako su ju uhvatili samo. Vidi. A gdje on stoji tu na ovom mjestu? Vidi. Ma, ja sam htio se ultat. Dobro. Ma. ja ću poludit, šta ja radim, šniteri moji. Znači, šta ja znam. I sad ćemo, šniteri moji, malo carry. Sviđa mi se jako mapa, jako mi se sviđa. Pišite da li se i vama sviđa. Meni je ovo brutalno, baš je lijepa boja. Baš je fakat lijepa boja. A ne, hoće umrijet, hoće kad sjeće pokup. Te mojte brinut. Ja sam ovdje, no joć. Najći u svom kraju, evo, ja se njega dođu, evo, još jednom, evo, ja s njem pokazu, vidi budale, eto, i sad ćeš ti umrit, evo ti još jednom, šta bježiš, vidi, neće frajer umrit, ovaj dva života, ovo ko mačka, vidi, mi imamo i bivi, vidi, imamo bel, demento, dobra vam muzika. Šta ovi ne igraju, šniteri moji, šta je ovo, čovječe? Ne laži, šta je? Ma ovi igrači, pa to treba sve tući. Vidi ovo. E, to ja ću sad uzet. Dobro. Još nam treba... Dođo sam ga, dobro. Dobro, još jedan. Ma, dođi KC-u. Dođi sunce li tvoje. Dođi. Dobro, nisam ga uspio healat na vrijeme. Ovo nema veze, ja znam da se ja dobar. Ja znam da se ja vas kerio, šute međe djeni mrš, si od mene. Hehehehe. Ovaj mislio nju da će ubiti, hejoj, pa vidi djece moje drago, šta ti misliš, ko sam ja? Vidio ovo. Jasta, ajde. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, nemojte zaboraviti zaštitati like, subscribe i ključiti sve notifikacije, jer to bi KC puno značilo, zato što KC svaki dan izbacuje video. 4 mjeseca plus još jedan dana, nismo ni propustili jedan dan bez videa, tako da šniteri moji, ja mislim da bi trebali me nagraditi sa jednim lajkom, brzo zaštitati sve notifikacije. Mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki pozdrav.